Ova pesma od R3, nama 3, XHD-a. I sada ćemo da čujemo. Pesma kreće sad. Parapam, parapam, parapam. U 33, da biste se lakše orijentisali, tu se nalazi... Aj! Dominacija je počela ko miris Ovo je viši Pepice u školi, školi šeteri ima pivo Pepite je sadrić u kez Nemoj da te zavaram Ja sam mali da bi mislio o parama Tako se vršira Učetnih je žura Uče prstani do sebe Šta nam se zaredi Nemoj da me šima da se Ko je gazda Malo tiš Papira rasta, ajdeš u nas i tak ispre mene vasa. Legu zrga oko vrata, bolje da talasaš. Jer ti mrda se, ko je gazda, vrlo dobro znaš da mene papira rasta. Lajdeš u ovu tikitaču. Prekinam, prekinam. Da te lasaš. Video se završava. Završava se još. Nemoj da završavaš. Gledaj. A ta si sin je počela. Mi ne zažaviš. Mi smo grizni. Ovo je viši nivo. Ivo petice u školi, školi. I te ima krivo. Ako vidite, stari su kec. Nemoj da te zavara. Ja sam mali da bi mislio o parama. Tako se sve rešira. Čoni četviće. Otvrata, bolje da te lasaš.